Pre jednu dve nedelje pronašli smo knjigu Mihajla Obrenovića. Međutim, ono što je zanimljivo, to je da se na korici knjige nalazi rukopis Mihajla Obrenovića. Ali ne bilo koji rukopis. Rukopis njegov iz 1828. godine. Knez Mihajlo, budući knez Mihajlo, tada je imao tek 5 godina. U vreme kada u celoj državi nismo imali petoro pismenih ljudi, u svojoj 5. godini znao je da piše i to dosta vešto. Naravno, kada vi pogledate iz današnje perspektive ovaj rukopis, vama će se učiniti da tu ima grešaka, da su neka slova nepravilno napisana. Ne, to je period mešavine Vukovog jezika, Vukove reforme koja još uvek nije bila zvanično priznata, i starog jezika. Tako da, recimo, on u Obrenoviću dodaje slovo ć, ali posle slova ć ima meki znak. Dakle, ć nije postojalo u starom pravopisu, a meki znak nije postojao u novom. Mijajlo Obrenović, ja je rusko. Na drugoj korici knjige vidi se kako je vežbao da piše. Znači, slovo m započeto. Tu je zanimljiv još jedan moment, da kažem, iz naše istorije. Svi znamo da je knez Miloš bio nepismen, čak i doživljavamo, da kažem, u nekim segmentima malo kao primitivnog despota ili ne znam kako, ali vidite, taj naš knez Miloš insistirao je da njegov sin tako rano, sa 5 godina, već zna da piše. I prva pisma sa 6 ili 7 godina, koja su sačuvana u nekim drugim muzejima, mali Mihajlo pisao je upravo svom ocu, koji nije umeo da ih pročita, nego je onda pisar čitao gazda Milošu pisma njegovog sina. Inače, knjeginja Ljubica je bila pismena.